Profesor dr. Vojislav Šešelj je podneo tužbu za naknadu štete protiv Blica zbog objavljivanja neistinitih informacija. Ti lažni navodi i optužbe otežali su već i onako težak položaj lidera radikala u Haškom tribunalu. Posle održanog ročišta, predsjednik Srpske radikalne stranke obratio se i prisutnim novinarima ispred zgrade suda. Danas je održano završno ročište po mojoj tužbi protiv dnevnog lista Blic i njegovog odgovornog novinara povodom klevete koju su objavili pre nekoliko godina da sam ja naručio ubistvo Tomislava Nikolića. Dnevni list Blic je inače poznat po tome što objavljuje najgore laži i izmišljotine, a na meti je najčešće Srpska radikalna stranka, na meti su funkcioneri Srpske radikalne stranke. Vi se sećate možda kad su preko cele naslovne strane objavili laž da je u zatvoru general Ratko Mladić za mene rekao da sam kreten. Kad sam početkom ove godine odlikovan ordenom Belog anđela, onda su objavili članak sa velikim naslovom Beli anđeo crnom đavu. Ja inače nerado tužim novine i novinare, ali ovo je zaista nešto što se nije moglo prečutati, što se nije moglo ignorisati. Ipak treba elementarni neki moral, neke pravne norme da se poštuju u novinarstvu. Dr. Vojislav Šešelj je odgovarajući na novinarsko pitanje rekao da ga je taj tekst pogodio jer se nalazio u zatvoru. I danas novine svašta pišu, rekao je dr. Vojislav Šešelj i dodao. Kad nisam u zatvoru i ne obraćam mnogo pažnje, sad svašta pišu. Ali sam bio u zatvoru, optužba je bila veoma teška i čim se to pojavilo, počelo se prepričavati među haškim robijašima. I dobro, mnogi su to shvatili kao šalu, neki nisu, ali kad je to procurelo do zatvorske straže i zatvorske uprave, potpuno se promenio odnos prema meni. Smatrali su da sam intelektualac, videvši da svaki dan neprekidno sedim, čitam, pišem, kad se odjednom ispostavi da sam zločinac Ravan Al Capone. To ipak nije bilo prijatno. Ugrožavalo je odnos kaških čuvara. Ma, ugrožavalo je moj status tamo. Hoće li me tretirati normalno ili će najstrože mere bezbednosti primenjivati? Šta se promenilo? Nikad niste bili u zatvoru, pa ne znate. Bogu hvala. Šta se promenilo u tom odnosu? Šta ste promenili? Oni su počeli da primenjuju najstrože mere bezbednosti. Neprekidno sam bio pod direktnim nadzorom. A posle su od toga odustali kad su stigle ove izjave i dokumenti iz tužilaštva iz specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal, iz kojih se vidi da se protiv mene ne vodi nikakav postupak, da nisam osumnjičen, da nisam okrivljen i da nema nikakvih elemenata. Presuda po tužbi profesora dr. Vojislava Šešelja protiv lista Blic biće doneta pisanim putem u oktobru, najavljeno je iz Višeg suda.